Ćao ljudi, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas radimo recenziju pudera. Ukoliko vas zanima, ostanite do kraja uz video. Dugo nisam radila recenziju pudera, ništa mi prosto nije bilo interesantno. Sve što sam uzimala mi se ili dopalo ili ne, ali mislim da je ovaj puder zaslužio da uradimo recenziju i da prosto podelim sa vama utiske za koje sam nekako sačekala par dana. Pitala sam vas na Instagramu da li želite prvi utisak ili recenziju. Većina vas je dogovorila da želite recenziju, te sam morala malo da ga isprobam i da vidim kako se ponaša i evo upravo sada ću da prenesem utiske. Naravno, u toku ovog videa ćete vidjeti kako se on nanosi četkom, kako se nanosi beauty blenderom i nadam se da ćete uspeti da vidite razlike i kako se blendao koristeći upravo ove make-up alatke. U pitanju je puder iz Bourjois asortimana, Always Fabulous, 24 časa, Extreme Resist, tako je bar napisano ovde. Ono što oni kažu za ovaj puder jeste da je full coverage, da je puder izuzetne prekrivne moći, da je puder namenjen devojkama ili muškarcima koji imaju masnu ili mešovitu kožu, da je njegova završnica negde polumat i da je jako postojan. Dodatno u ovom puderu postoji vitamin E, kao i hijaluronska kiselina i ovaj puder će da vam hidrira kožu i na taj način da vam da jedan svež izgled, dakle da izgledate odmorni, onako naspavani i da izgledate sveže i zdravo. Sada kažem, ja sam nosila ovaj puder, dodatno još samo da kažem, naravno da ima SPF i u pitanju je SPF 20, što se tiče mililitraže, to je jedna standardna mililitraža za tečne pudere, u pitanju je 30 mililitara. Bočica mi se jako dopada, u pitanju je staklena bočica sa ovim divnim rose gold čepom i to me je isto oduševilo, znate da ja volim pakovanje. Ja jako volim Bourjois pudere, radila sam i recenziju za njihov, naravno, legendarni Healthy Mix i taj video takođe možete da pogledate, ostavit ću vam dole u opisu. Kada je u pitanju ovaj puder, vidjet ćete kakva mu je struktura, dakle on nije ni tečan, nije ni gust, dakle nešto pola-pola. I u pitanju je puder koji se zaista lepo blendao s sunđerom, a kada je u pitanju četka vidjet ćete šta vam sledi. Ono što mogu da kažem jeste da se jako lepo, da je zaista bio postojan tokom celog dana dok sam ga nosila. Dakle, jedan dan sam ga čak nosila tipa nekih 8 sati, dakle nešto sam bila ceo dan napolju i zaista sam pratila kako se ponaša, jako se ujednačeno skidao i nije imao one pečeve i nije imao ono da se skida u sloje, u delovima pa da izgledate kao da imate neku bolest, Bože me sačuvaj. Kada su u pitanju nijanse ovog pudera, u pitanju su nijanse koje imaju taj žućkasti podton, dakle ono što je karakteristično negde za Bourjois podloge. Kada je u pitanju nijansa, moje je u 125 Ivory i ja sam nijansu birala online i dobro sam je ubola, tako da što se toga tiče, imate veliki izbor. U jasminu ili u liliju su nijanse, imate 6-7 nijansi. Meni su se dve najviše dopale, dakle, odnosno mom licu su najviše pristajale te dve nijanse, u pitanju su upravo ova i mislim da je 400 nešto, dakle nisu nijanse poređene ono od najsvetlije do najtamnije pa da idu tim redom i brojevi, nego je to nešto pomešano. Imaju neke jako čudne nijanse, nešto tipa zelenkasto, mislim, bar sam tako videla na sajtu, ono što mi se učinilo, ali sam ubola pravu nijansu, dakle ukoliko imate svetliju put, Ivory je nešto što mislim da bi vam odgovaralo. Kada je u pitanju finiš ovog pudera, on zaista jeste negde polumat, kažem, opet ćete vidjeti u snimku kako to izgleda iz prve ruke i ja ga nisam setovala i zaista nije bilo potrebe sa tim, budući da još imam suvu kožu. Imam suvu kožu i ovaj puder mi apsolutno nije smetao, šta više jako mi se dopao i jako je lepo izgledao na mom licu. Ajmo sad odmah da vidimo kako se nanosi, pa se vraćamo onda posle. Prvo ćemo da ga nanesemo kao što ste navikli do sada. Sa jedne strane ću koristiti četku, sa druge strane ću koristiti beauty blender. Sada ćemo da ga
probamo. Puder je neke srednje gustine, dakle nije skroz tečan, ali nije baš ni gust, tako da to je to što se tiče njegove strukture. Sada ću na desnu stranu da ga nanesem četkom. Pa ćemo da vidimo šta kaže ta pokrivna moć izuzetna. Sad ovako samo da vidim kako ćemo. Puder se lepo razmazuje. Što se tiče blendanja četkom, malo mi se čini da je gušći nego što sam ja navikla na pudere i da treba malčice više vremena za blendanje, ali nije ništa sad toliko problematično. Ja sam stavila 2 pumpice i mogu vam reći da mi nije bilo dovoljno mislim to su neke kao polupumpice i mogu vam reći da mi nije bilo dovoljno za jednu stranu lica, pa ću staviti još malo da bih mogla da stavim još na ovu polovinu čela gore. Ovako ću se okrenuti da bi me možda bolje čuli zbog mikrofona. Vidite, on je kao malo onako, kažem, gušći, ja nisam navikla na takve pudere, tako da je ovo meni poprilično onako malo čudno, ali dobro. Dakle, ništa, kažem vam sad, strašno da ne može da se sad izblenda, da ne možeš da ga blendati sat vremena, ok je to. Meni se efekat jako dopada, to je onako klasičan efekat tečnog pudera i meni je, kažem, to poprilično ok. Što se tiče završnice je nekako polumat, dakle to se još uvek nije osušilo i još uvek onako daje neki sjajkast izgled, tako da kada sam ga ja koristila nisam ga setovala i bio mi je ok, tako da sada ćemo na drugu stranu da ga nanesemo blenderom. Ja ću samo da ga nanesem onako četkom random po licu i onda ću ga da izblendam. Koristim naravno Real Techniques sunđer i blendam. Ja sam jako zadovoljna kako se on blenda sunđerom i mnogo mi je bolje nego sa četkom. Tako da što se toga tiče, uvek bi se opredelila za blender, jer sa ovim puderom, bar što se mene tiče, ide mnogo dobro. Mnogo brže se blenda koristeći Beauty Blender, duplo brže, mislim duplo manje vremena vam je potrebno da izblendate ovaj puder blenderom, ali ako više volite četku, ni to sad nije neki specijalan sad zadatak. Evo, to je to. Nadam se da vidite razliku, dakle jeste da se dobija nešto veća pokrivna moć četkom, ali pokrivna moć ne nedostaje ni kada je blender u pitanju. Ja ovde imam jednu bubuljicu i on nju nije nešto preterano prekrio, dakle to je neka poluprekrivenost, tako da ono izuzetna pokrivenost ne stoji, ali jako lepo ujednači ten. Meni se ovaj puder izuzetno dopada, pogotovo njegov finish. Mnogo mi se dopada to što vam hidrira kožu, dakle zaista imate osjećaj da vam je koža hidrirana i iako ga preporučuju za ljude koji imaju odnosno masnu i normalnu kožu, meni ovo jako paše i nekako zaista mislim da će biti super za ove dane. Idemo da se vraćamo još nekim utiscima kada je ovaj puder u pitanju, a ja se iskreno nadam da ste videli evo u real time-u kako izgleda nanošenje ovog pudera, kakvi su utisci i kako to izgleda na licu.
Eto, videli ste otprilike kako ovaj puder se nanosi, kako izgleda i kakav mu je finiš. Kaže vam, meni se jako dopao, nije mi bio težak na licu i jako je lepo sve preko njega išlo, i bronzer, i highlight, i čak sam ga stavila na kapke i senke su jako lepo išle preko pudera. Vidjeli ste da četkom se on nešto teže blenda, ali kada je u pitanju beauty blender, to jako lepo ide i blendanje se završi za manje od minuta, bukvalno. Meni se jako dopada ovaj puder, koristim ga svaki dan, kaže vam, nije mi težak, jako lepo mi čak i hidrira kožu, i budući, kaže vam, da imam suvu kožu, nemam ja sad suvu kožu, baš ono da mi se peruta, ali je, dakle, suvlja, jako lepo mi paše i prija, tako da mi ne izgleda, ono, ne skuplja mi se na obrazima i ovde oko nosa, tako da je to pun pogodak, bar što se mene tiče. Ono što sam zaboravila da kažem jeste naravno njegova cena, možete ga naći u drogerijama, ja sam moj kupila u Liliju, ali ga ima i u ponudi Parfumerija Jasmin i cena mu je 2039 dinara, tako da eto, ja vam od srca preporučujem ovaj puder, zaista mi se dopada. Kada bi ga ocenjivala od 1 do 10, ocena bi bila 9, čisto zbog ovog nešto težeg blendanja četkom i zbog te malo manje pokrivne moći nego što sam očekivala, ali svakako pokrivna moć je tu negde srednja do jaka i zaista će vam lepo ujednačiti ten i lice će vam izgledati sveže, a nećete imati problema sa tim da imate neki težak puder na licu. Tako da svaka preporuka za ovaj puder. Ukoliko imate masnu kožu, molim vas da pišete dole ukoliko ste koristili ovaj puder, prosto da devojke koje imaju takav tip kože znaju da li da ga kupuju ili ne. Što se tiče normalne kože i suve, samo napred, sve preporuke imate od mene. Ukoliko vam se ovaj video dopao, ja vas molim da ga lajkujete i da se prijavite na moj kanal i da mi bacite neki lep komentarčić dole. Ukoliko želite neki puder da recenziram ili da čujete moje utiske, molim vas da mi pišete koji je to puder u pitanju, tako da ću vas poslušati i probati, pa ćemo vidjeti kako ćemo se puder i ja slagati. Tako da eto, do sljedećeg videa, ja vas puno ljubim i pozdravljam i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!